to je na neki način usklađivanje sa zakonom. Imamo taj predlog smanjenja broja većnika, smanjenja broja pomoćnika, gradonačelnika ili predsjednika opštine, znači još niz nekih stvarčica. Bilo je u nacrtu i smanjenje broja odbornika, to je odbačeno. Zašto? Ne znam. Možda ja mislim da tu već i tu trebalo bi nešto odraditi s razmjernom broju građana i tako dalje. Taj procenat treba primjenjivati. To znači mora se uskladiti, ali za to treba napraviti neku vrstu komisije da to ono malo pročešlja i da da neki predlog svima nama šta je sad to zakonski moguće, nemoguće i tako dalje. To je, pretpostavljam, sve regulisano zakonom i... Sve je regulisano zakonom, ali neka to komisija malo, da ne kaže neko sutra, evo, oni su sami doneli taj statut, nikoga nije vidio, neka svoj vide, a komisija je sastavljena od svih učesnika u ovoj skupštini, odnosno tih partije ili grupa građana. Do kraja godine u planu, ja pretpostavljam, još jedna sednica, to je svečana sednica povodom Dana grada. Pa mi kažemo ta svečana sednica, ona je svečana kada odemo tamo u Dom vojske, pa ta akademija kada se održava, to je taj svečani deo, nastavak ove radne sednice koja je pre podne toga dana. Znači, na toj sednici bit će planovi i programi svih preduzeća javnih i ustanova, tako da ćemo to sagledavati. Mislim da će možda biti i prostorni plan dela grada nekoga na programu, ali vidjet ćemo, još materijal nije kompletan, kompletno kod nas došao u skupštinu. I nadam se da ćemo kao i svake godine doneti te odluke, doneti planove i predloge koje javno preduzeće ustanove isplaniraju, da bi oni nesmetano mogli da rade već od 1. januara prema programu njihovome, a sve to usklađeno sa samim budžetom.